Dobar dan, moje ime je Filip Lukić, ovo je Screening. Poglavlja u pregovorima Srbije i Evropske unije nema, ali zato ima sve više kritika na račun Srbije. Kritikuje Evropski parlament, kritikuju međunarodne organizacije Freedom House i Reporteri bez granica, ali kritikuju i domaći stručnjaci koji ponešto znaju o evropskim integracijama. Međutim, i Srbija ne ćuti, uzvraća kritike Evropi zbog Kosova i vakcina, a domaćim stručnjacima zbog licemerstva. Gde je u lancu svih tih kritika evropski put Srbije, koliko je rokova do sada probijeno, ali zašto je Srbija jedina država u Evropi u kojoj mladi imaju negativan stav o Evropskoj uniji? O svemu tome razgovaramo sa Srđanom Majstorovićem iz Centra za evropske politike. Gospodine Majstoroviću, hvala vam što govorite za Screening. Dakle, prethodnih dana slušamo mnoge kritike zaista i dosta oštriji ton, pre svega iz međunarodnih institucija, uključujući i Evropsku uniju, povodom stanja demokratije, vladavine prava, ljudskih prava, slobode medija u Srbiji. Imali smo nedavno i amandmane Evropskog parlamenta u kojima se traži da Srbija reši neke od najvećih afera. Dakle, kada sve ovo sad kažemo ovako i kada uzmemo u obzir u kom su stanju pregovori, jesu li oni možda, da kažemo, i simbolički zakočeni u ovom momentu? Prvo, dobar dan i hvala na pozivu. Ne možemo kažemo da su pregovori zvanično suspendovani, odnosno da se oni ne odvijaju, postoje kontakti između administracije Evropske komisije i to je dobro. Međutim, činjenica da u poslednje 2 godine Srbija nije na najbolji način shvatila ono što je suština ovog procesa. To je da se, pored postepenog usaglašavanja propisa sa evropskim standardima, ti propisi moraju primenjivati i u praksi. I upravo je to ona oblast u kojoj Srbija beleži, da kažem, mnogo slabije rezultate nego ranije i to utiče prosto na raspoloženje unutar Unije, gde 27-orica koji sede za stolom, dakle predstavnici država 27 članica Evropske unije, ne vide da je Srbija iskreno predana i da sa određenim entuzijazmom pristupa implementaciji onoga što su njene obaveze. To je najvidljivije u oblasti vladavine prava, da se dosta kasni. Podsjetit ću vas da je prvi korak koji treba da obezbedi put ka nezavisnom sudstvu, a to je reforma Ustava, odnosno izmena Ustava, trebalo da bude okončana negde krajem 2017. godine. Dakle, to je već 4 godine kašnjenja, a ova vlast u ovoj ili onoj formi već gotovo deceniju je prosto u vrhu, dakle na vlasti, i samim time očekuju se mnogo konkretniji rezultati koji su do sada izostali. To je isključivi razlog zašto Srbija u ovom trenutku kasni. Ali otkud sad odjednom takva promena u Briselu? Dakle, Srbija je nekako sa ispunjavanjem tih obaveza kasnila od samog početka, od 2016. i početka pregovora. Dakle, otkud sad na jednom takva promena raspoloženja u Briselu? Imajući, izvinjam se, u vidu i onaj izveštaj Evropske komisije, poslednji, koji je značajno oštriji od svih prethodnih izveštaja. Tako je. Brojni su faktori koji su uticali na, da kažemo, promenu stava u Briselu i neki su interne prirode, dakle i Evropska unija se suočava sa svojim izazovima, sa svojim problemima i samim time i entuzijazam ka daljem širenju Evropske unije nije na onom nivou koji je bio 90. godina, kada je to percipirano kao nekakav strateški put i definisanje nekakve buduće unije u globalnim okvirima. Danas je Unija mnogo više okrenuta sebi, bavi se svojim pitanjima. Postoji određeni zamor, da tako kažem, među građanima Evropske unije koji ne razumeju zašto u ovom trenutku krize je potrebno primiti još 6 zemalja sa Zapadnog Balkana. I moramo reći da postoji određen skepticizam i određeno manjak hrabrosti, čak rekao bih, kod evropskih političara, da svojim građanima objasne zašto je proširenje Unije ili njeno kompletiranje na Zapadnom Balkanu toliko strateški važno za samu Uniju. Dakle, očigledno da se radi o manjku onoga što se popularno naziva političkom voljom i na strani Evropske unije i na strani Srbije i to su razlozi
ovog kašnjenja. Nekako se očekivalo da će politička volja doći sa novom metodologijom proširenja, bar je to tako predstavljeno i u Briselu, Beograd je duše ćutao kada je reč o novoj metodologiji, ali na Zapadnom Balkanu se dakle stvorio taj neki moment u kom može doći do otkočenja čitavog procesa, da tako kažemo, pogotovo jer nova metodologija naglašava tu političku volju i političku dimenziju procesa. Šta se dogodilo sa novom metodologijom? Zbog čega je nekako to sve ponovo zastalo? Vi ste u pravu, nova metodologija je bila prosto proizvod jednog trenutka kada je politika proširenja Evropske unije došlo određeni ćorsokak i kada zbog određenih nacionalnih pozicija pojedinih država članica nije bilo moguće otvoriti pristupne pregovore sa Albanijom i sa Severnom Makedonijom. I zato je značaj te metodologije prevashodno, rekao bih, politički. Dakle, on je odblokirao na neki način proces daljeg širenja. Međutim, i najbolje napisana metodologija ostaje mrtvo slovo na papiru ukoliko se njeni suštinski elementi ne primenjuju u praksi. Ono što je evidentno je da princip na kojem se zasnivaju pristupni pregovori, a to je poštovanje demokratskih institucija, njihovo adekvatno funkcionisanje, poštovanje ljudskih manjinskih prava, dokazivanje da ste sposobni da sprovodite svoje zakone putem nezavisnog i sudstva i dalje ostaju u centru ove metodologije. Ona ima svoje elemente koji mogu da ubrzaju proces pristupnih pregovora, ali isto tako postoji određeni, da tako kažem, kazneni elementi ove metodologije koji bi mogli da budu u budućnosti primenjivani na one države koje ne ispunjavaju na adekvatan način svoje obaveze ili čak nazaduju u onome što su evropski standardi prevashodno u toj oblasti funkcionisanja demokratskih institucija. Tu pre svega mislimo na funkcionisanje parlamenta i nezavisnih institucija, ali i instituciju slobodnih i fair izbora. I šta bi to bilo, na primjer? Evo sad kaže Evropska komisija, Srbija nazaduje u oblasti demokratije. Na koji način bi Srbija mogla biti sankcionisana prema novoj metodologiji? Ona bi za početak mogla da bude izuzeta iz određenih programa finansijske podrške. Vama je poznato da je najveći donator, dakle neko ko poklanja pare građanima Srbije, upravo Evropska unija. I Srbija je u mnogome zavisna od tih sredstava koje dolaze iz Evropske unije, jer oni na neki način dižu pritisak sa nacionalnog budžeta. Koliko dobijamo besplatnih sredstava iz Evropske unije, toliko vi kao ili bilo koji građanin ove zemlje kao poreski obveznik imate određenu vrstu olakšice, je li tako? Dakle, to su veoma ozbiljni načini na koji mogu da se utiče na jednu državu. Takođe, moguće je, pošto nova metodologija obezbeđuje mogućnost da država se brže uključuje u određene politike Evropske unije, recimo u poljoprivrednu politiku ili u politiku zaštite životne sredine, recimo, da kao posledica nedovoljnog napretka ta beneficija, ta korist od procesa pristupanja bude uskraćena zemlji koja ne ispunjava svoje obaveze. Jesu li mi, na primjer, spremni da uskočimo u neku od tih politika i evropskog, dakle, spomenuli ste evropsku poljoprivrednu politiku ili neku drugu oblast? Dakle, Srbija je spremna za neku oblast da bude punopravna članica Evropske unije? Tu postoje dve ravni gledanja prosto. Na tehničkom nivou ja sam ubeđen da Srbija ima adekvatne kapacitete, iako se oni osipaju u poslednjih nekoliko godina. Međutim, problem nastaje kada je tu tehničku sposobnost potrebno nekako pretočiti i artikulisati u političku volju. Dakle, niko ne brani Republici Srbiji, odnosno vladi Republike Srbije, da ubrza proces usklađivanja, usaglašavanja svojih propisa, recimo u oblasti zaštite životne sredine, pa da primeni mnogo strožije standarde zaštite vazduha ili obezbeđivanja izvora pitke vode nego što ih danas imamo. Tu nema nikakvih prepreka osim određene političke percepcije određenih koristi, odnosno gubitaka. I zato je, kažem, taj proces dvostrani. S jedne strane, tehnički postoji kapacitet, postoji znanje, međutim, nekako stiče se utisak da politička elita koja je trenutno na vlasti ne vidi jasan interes od toga da se Srbija brže kreće. Jel zato možemo da kažemo da iako u parlamentu postoji apsolutna većina za donošenje svih zakona, suštinski Srbija ne usklađuje svoje zakonodavstvo sa Evropskom unijom ili bar nikad to sporije nije činila u prethodnih nekoliko godina? Ne možemo reći da se ne usaglašavaju propisi, dakle taj proces traje, ali je on daleko od onoga što je trebalo da bude. Podsjetit ću vas, prilikom otvaranja pristupnih pregovora 2014. godine Srbija se obavezala
izjavila je nameru da će do kraja 2018. godine u potpunosti usaglasiti svoje propise sa propisima Evropske unije, u tom trenutku biti spremna, što se nje tiče, da pristupi Evropskoj uniji, naravno u zavisnosti od stavova 27-orice, jer i oni se moraju saglasiti kada je taj trenutak kada Srbija postaje članica. Dakle, evidentno je da smo propustili ogromnu šansu, imajući u vidu da u parlamentu nismo imali gotovo ni jednu antievropsku, izrazito antievropsku stranku od 2012. na ovamo. Dakle, možemo da kažemo da je postojao politički konsenzus o tome u kom pravcu država treba da ide, ali evidentno je da su rezultati vrlo mršavi, vrlo tanki, što ukazuje prosto ili na odsustvo kapaciteta, znanja, dakle političke elite da to formuliše na adekvatan način i pretoči u zakone, ili da se radi o nedostatku čistog političkog interesa, gde je zaključeno da je interes ove vlasti usmeren u nekom drugom pravcu koji može biti isplativiji na duže staze, kako sa onog lukrativnog stanovišta, a tako i političkog. Ima nekoliko stvari koje bih u tom odgovoru volio bih da se pozabavim, ali hajde krenemo od tih rokova. Nekako stručnjaci, uglavnom i civilni sektor i političari ne vole mnogo da govore o rokovima, međutim građanima to znači. Dakle, daje neki opipljivi moment u kom bi zapravo Srbija mogla da postane članica Evropske unije. Predsjednik Vučić je čak govorio nekoliko puta: dajte nam rok da znamo do kada treba da budemo spremni i sve će biti u redu. Onda iz Evropske komisije došao rok 2025, međutim čini se da smo daleko od tog roka. Taj rok je u ovom trenutku prosto nerealan i mislim da na tu temu prosto ne treba ni trošiti mnogo vremena. Mislim da su izvesni neki malo dugoročni rokovi, imajući opet u vidu. Koji bi to bili rokovi? U kom broju godina uopšte govorimo? Dakle, to je jako nezahvalno. U ovakvim okolnostima pričati, jer opet kažem, zavisi od faktora i unutar Evropske unije, i unutar regiona, i unutar Srbije, raspoloženja. Tako da, zaista, ja nisam spreman da spekulišem datumom. Ali izvinite, Miroslav Lajčak je rekao u Crnoj Gori, kada je bio u poseti sada nedavno, da Evropska komisija ostaje pri svom stavu da jedna država na kraju mandata bi trebalo da bude spremna za članstvo. Dakle, suštinski ne bismo mogli očekivati da će to biti Srbija. Ne, u ovakvim okolnostima definitivno to ne može biti Srbija. Ja sam čak sklon da će i Evropska unija do tog termina, do kraja svog mandata, početi da razmišlja o novoj strategiji proširenja na Zapadni Balkan. Očigledno je da dosadašnja strategija, bez obzira na promenu metodologije, ne donosi konkretne rezultate. Dakle, države se ne menjaju u skladu sa onim što je zahtev ovog procesa. Ovaj proces je da prihvatate evropske standarde, dakle primere najbolje prakse, najvećeg nivoa zaštite životne sredine, vode za piće, najbolje standarde zaštite ljudskih, manjinskih prava. Očigledno je da ta transformativna moć koja je bila evidentna u jednom trenutku u prethodnim talasima proširenja, kad su se države centralne i istočne Evrope priključivale Evropskoj uniji, danas više ne postoji. To je ozbiljno pitanje i za samu Evropsku uniju, zašto je to tako. Ali deluje da i te države centralne i istočne Evrope više možda i nisu baš onakve kakve su izgledale tokom pristupnih pregovora. Ja bih bio oprezan tu i ne bih generalizovao stvari, zato što tu imate države poput Estonije, Litvanije, koje su danas primjeri, recimo, po nekim aspektima, recimo, onoga što je popularno u našoj politici, elektronske vlade, recimo, u ekonomiji, u nekim drugim oblastima. Tako da na osnovu nekoliko, da kažemo, trulih jabuka ne treba suditi o čitavoj berbi. Dakle, da se vratimo na one tehničke kapacitete o kojima ste govorili, zanimljivo je da Srbija negde od sredine 2019. godine nema ni šefa pregovaračkog tima, od kad je Tanja Miščević napustila tu poziciju. Dakle, šta nam to zapravo govori o čitom procesu? Ko upravlja u ovom momentu procesom pristupnih pregovora? Funkcija šefa pregovaračkog tima je izuzetno važna za proces vođenja pristupnih pregovora, jer to je osoba koja mora da obezbedi, da kažem, konzistentnost i koherentnost svih pregovaračkih pozicija vlade Srbije. Dakle, to je osoba koja je svakodnevno u kontaktu sa svim pregovaračkim grupama, koja zna šta se dešava i u oblasti statistike i unutrašnjeg tržišta, konkurencije, državne pomoći. Dakle, prosto uloga te osobe je centralna.
Mi u ovom trenutku, dakle, nemamo tu osobu, imamo poprilično jasno definisane nadležnosti među ministarstvima, ko se čime bavi, imamo Ministarstvo za evropske integracije. Međutim, ni jedna država do sada nije prošla proces pristupanja bez pregovaračkog tima i bez šefa pregovaračkog tima, kako je to u slučaju Srbije. Zbog čega nemamo šefa pregovaračkog tima? Pa, ja nemam odgovor prosto racionalan na to pitanje i plašim se da nisam adresa da odgovorim na to pitanje, ali znam da je to jedna od činjenica koje u mnogome dovode u pitanje ozbiljnost Republike Srbije u njenim namerama da nastavi i da ubrza proces evropskih integracija i utiče na određeni stepen zbunjenosti naših međunarodnih partnera kada vide da država koja po svemu sudeći, po narativu njenih lidera želi da postane članica Evropske unije, od 2019. od septembra nema šefa pregovaračkog tima. To nije dobra poruka i to treba pošto poto prosto promeniti. Ali pored šefice pregovaračkog tima, dosta ljudi je napustilo u čitavom ovom procesu i samo ministarstvo i tu kancelariju za evropske integracije, čiji ste i vi bili član. Zbog čega ste odlučili da u jednom momentu izađete iz toga? Iako je ta kancelarija važila čak i u Briselu za jedan primer dobre prakse kako se čitav proces vodi, takođe vaša stručnost je neupitna. Zbog čega ste odlučili da ne treba prosto da više budete deo na taj način čitavog procesa? Prosto dođete u jednom trenutku, nekoliko je faktora, da kažem. Jedan je svakako i zamor. Dakle, ovi pregovori zaista dugo traju i veliki broj ljudi koji radi u Kancelariji za evropske integracije je tu od ranih 2000-ih i mi smo koordinirali pregovore o sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju. Dakle, veliki je posao urađen, proces je nekako postavljen na svoje noge, ali je neminovno da ta dugovečnost procesa utiče prosto i na entuzijazam i na zamor, a s druge strane u jednom trenutku prosto prepoznate znake da radite posao sa punom odgovornošću, ulažete vlastiti integritet u jedan važan proces za svoju zemlju, a niste sigurni da li političko liderstvo te zemlje zaista deli te vrednosti i želi da država ide brže u pravcu kojim se nominalno želi pokazati da je naš željeni pravac. Je li ima Srbija u ovom momentu uopšte dovoljno stručnjaka i u samoj državnoj upravi i u Ministarstvu za evropske integracije koji znaju zapravo kako se čitav proces, koji zapravo jeste tehnički proces na neki način vodi? Ja to u ovom trenutku ne mogu da procenim, ali znam da Srbija generalno ima kapacitete. Oni se nalaze i u privredi, oni se nalaze i u organizacijama civilnog društva, oni se nalaze na univerzitetima. I ja sam siguran da ukoliko bi se zaista izrazila nedvosmislena politička rešenost da se određenim rezultatima, prevashodno u borbi protiv korupcije, u borbi protiv organizovanog kriminala, pokaže da je Srbiji stalo da mnogo ambicioznije krene u pravcu Evropske unije, da bi u tom trenutku i ti stručnjaci bili raspoloženiji da daju delić svoje energije i da aktivno učestvuju u tom procesu. I vi sami ste deo sada civilnog društva i mnoge vaše kolege. Dakle, zaoštrava se zapravo donekle i retorika civilnog društva u poslednjih nekoliko meseci kada je reč o evropskim integracijama. Čini se mnogo direktnije se govori da stvari ne idu u dobrom pravcu. Da li zapravo civilno društvo može da bude ta neka spona koja bi bila dovoljna da Brisel natera i odnosno izvrši veći pritisak na ovu vlast da zapravo učini neke kompromise i ustupke? To je definitivno uloga civilnog društva. Dakle, civilno društvo je korektiv u jednom društvu. Ono ukazuje na probleme. Mi ne pretendujemo da se bavimo politikom, mi ne izlazimo na izbore, mi nismo birani, ali ukazujemo na ono što je, nažalost, već godinama opšte poznata stvar i opšte poznato mesto. Kada pogledate preporuke organizacija civilnog društva i nalaze uglednijih međunarodnih organizacija koje se bave zaštitom slobode govora, recimo, ili medija, ili borbom protiv korupcije, ili Freedom House-a. Dakle, tu gotovo da nema razlike. Očigledno je da postoji jedna realnost koja nije baš sjajna, a takođe očigledno da vlasti Srbije ne vide takvu sliku realnosti, da pokušavaju da je prikažu mnogo boljom. Skrenut ću vam pažnju na jedan vrlo interesantan moment koji se desio pre neki dan prilikom posete našeg ministra spoljnih poslova u Nemačkoj,
gde je na jednu od opaski gospodina ministra Masa, koji je rekao da Nemačka insistira da Srbija pruži mnogo više u oblasti vladavine prava, naš ministar je rekao da bi Srbija cenila ukoliko bi Nemačka bila konkretnija u svojim primedbama. Pa eto, upravo ova Bilčikova rezolucija koja će biti zvanično usvojena krajem ovog marta, po prvi put veoma konkretno ukazuje na određene slučajeve koji opterećuju srpsku javnost. Mislim da nemački poreski obveznici ne znaju mnogo o ovim pitanjima. To su pitanja koje treba prevashodno da interesuju građane ove zemlje i njihovo rešavanje će u mnogome definisati dinamiku daljeg procesa pristupanja Srbije. Očekujete da će te afere biti rešene? Neke od njih već stoje u fijokama godinama, poput rušenja u Savamali. Neke su novije, kao što je Krušik, kao što je Jovanjica. Dakle, očekujete da će doći do ikakvog rešenja? Ono što očekujem jeste da te afere koje opterećuju srpsku javnost neće nestati. Dakle, to je nešto što će ostati konstanta i na osnovu upravo rezultata napora što vladinih institucija, što tužilaštva, što sudova će zavisiti procena država članica Evropske unije, da li je Srbija dovoljno spremna da postane članicom. Države koje se ne mogu izboriti sa tom vrstom izazova svakako neće biti članice Unije. Jer to što su te afere postale deo rezolucije Evropskog parlamenta takođe znači da ni Evropa neće od njih odustati u narednom periodu? Tako je. I one su jasan znak da je strpljenje izgubljeno i da jedini način da se povrati poverenje između Srbije i Evropske unije jeste da se prizna unutar Srbije da imamo probleme i da počnemo da ih rešavamo ovde kod kuće. Jednom kada se na taj način okonča jedan od tih slučajeva, pritom moram da naglasim, dakle, Evropska unija, odnosno u ovom slučaju Evropski parlament, ne kaže na koji način treba da se reše. Vidim da se to dosta u našoj javnosti zloupotrebljava kao neka vrsta petljanja unutrašnje stvari. Dakle, oni samo žele da se ispoštuju procesne radnje i da se ti procesi dovedu do kraja. Da li će oni biti optužujući, osuđujući u stvari ili oslobađajući, to će zavisiti u mnogome od nezavisnog sudstva ove zemlje. Jedan od procesa koji nas čeka vrlo uskoro jeste međustranački dijalog. Evropska unija će biti, to je Evropski parlament, će biti uključen u sve to. Šta očekujete? Hoće li biti više uspeha nego prethodnih puta kada je takođe postojala neka forma dijaloga u kojoj su bili uključeni i evropski poslanici? Prošlo je mnogo vremena, je izgubljeno vremena u pripremi ovog dijaloga i neke od prvih reakcija zvaničnika sa srpske strane ukazuju da tu nema preterano visokih očekivanja i preterano investirane dobre volje, jeli? Stiče se utisak da se već sada traže alibi za eventualni neuspeh i to je jako loše. I sama činjenica da Evropski parlament mora da dođe u Srbiju i da posreduje između vladajuće koalicije i opozicionih stranaka ukazuje prosto na jedan nizak nivo političke kulture i pokazuje koliko smo nazadovali u prethodnoj deceniji, imajući u vidu da zakoni kao takvi nikada nisu bili problem. Oni su bili usvajani svojevremeno uz blagoslov Evropske unije, obezbeđivali su fer i slobodne uslove, dakle, za izbore. Međutim, očigledno je da u političkoj praksi i u njihovoj primjeni došlo do promena, da je prosto došlo do narušavanja određenih demokratskih principa, poput mogućnosti opozicijnih stranaka da se pojavljaju na javnom servisu, u medijima, velikog pritiska na birače, zatim neadekvatnog administriranja samog procesa, izbornog procesa. Sve je to uticalo prosto na situaciju da mi danas zavisimo praktično od posrednika koji moraju da dođu u Beograd da bi dve strane sele za sto. Dakle, to pokazuje jednu apsolutnu političku ili nezrelost ili nedostatak volje da se izađu u susret onom drugom, da se priznaju određeni propusti i da se uspostavi jedan novi konsenzus kako Srbija mora dalje. Mislim da je to ključna stvar i stvar koja će u mnogome definisati budućnost ove zemlje
zavisi od rezultata tog dijaloga. Da li, to sam upravo hteo da vas pitam, dakle, da li rezultat i uspeh tog dijaloga može postati u nekom momentu i čak formalni uslov za Srbiju da nastavi pregovore sa Evropskom unijom? Naravno da je moguće i to ne bi bio prvi put u istoriji procesa širenja Evropske unije i neke druge zemlje u okruženju su imale problem sa napuštanjem parlamenta od strane opozicionih stranaka i to se uvek pojavljivalo kao jedan od uslova daljem procesu pristupanja Uniji. Ali opet napominjem, sagledavati taj proces, demokratski proces iz ugla evropske integracije je strašno pogrešno. Dakle, to je nešto što ne zavisi od Evropske unije, već prosto mora da bude u fokusu interesa svakog političara koji želi dobro ovoj zemlji. Spomenuli ste te zemlje koje su takođe imale slične probleme, jel zbog toga u ovom momentu na strani Evropskog parlamenta dolaze i iskusniji parlamentarci, Fleckenstein i Kukan, koji su takođe učestvovali već u tim procesima? Dakle, da li oni mogu da donesu neke nove uslove, neku novu energiju u sam proces? Upravo ste, to su ljudi koji poznaju region, koji poznaju procese i svakako će svojim znanjem, svojim kapacitetom pokušati da uspostave nekakvu vezu između dve strane koje u ovom trenutku očigledno ne govore isti jezik, iako je službeni jezik u ovoj zemlji srpski. Očigledno je da se pojmovno, vrednosno ne razumeju i opet napominjem, to je nažalost jedna tužna realnost u kojoj se politički sistem u ovoj zemlji trenutno nalazi. Dosta smo govorili o ovoj političkoj dimenziji, evo za kraj bih volao da se nekako osvrnemo i na taj podatak koji je juče izneo vaš kolega Vladimir Međak, da je Srbija jedina zemlja u Evropi u kojoj mladi negativno misle o Evropskoj uniji. Otkud takvi podaci? Je li to rezultat onoga što već 5-6 godina na svim programima u medijima slušamo da zvaničnici negativno govore o Briselu kao nekome ko udara packe Srbiji, da Evropa ne želi da pošalje vakcine, dakle sav taj jedan negativni narativ koji se stvorio o Evropskoj uniji? Tako je, upravo ste. Dakle, i u izveštaju Evropske komisije i u ovom predstojećem izveštaju gospodina Bilčika od Srbije, odnosno od srpskih zvaničnika, se očekuje da mnogo ambicioznije, otvorenije, javnije izlaze u javnost, dakle, nastupaju u javnosti i objašnjavaju građanima šta je to proces evropske integracije. Ja sam siguran da većini građana ove zemlje već malo i dosta od priča o evropskim integracijama, jer proces zaista dugo traje. Ali ta komunikacija, odnosno objašnjavanje građanima zašto je važno da Srbija usaglasi svoje propise u oblasti, opet ponavljam, zaštite životne sredine, u oblasti zaštite vode za piće. Onoga što zapravo građane interesuje na dnevnom nivou. To je suština ovog procesa. I svaka zemlja koja usaglasi svoje propise sa propisima Unije će imati garanciju da će njeni građani utoliko biti zaštićeniji od bilo kakvih akcidenata, bilo kakvog zagađenja, bilo kakvih negativnih uticaja, da kažem, odmetnute političke volje, ako tako smem da kažem, jer će u takvoj zemlji sudovi moći nezavisno da rade i da procenjuju gde je granica politike, a gde počinje pravo i gde su vaša, moja, bilo čija druga prava ugrožena i gde država treba prosto da na neki način odstupi, da poštuje taj princip vladavine prava. Dakle, ključna reč nekako ovog razgovora, verujem da jeste politička volja. Hvala vam mnogo na razgovoru za screening, a hvala i vama.